I ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas nastavljamo sa serijalom reakcija na short horror filmove. Trebao sam povodom Noć veštice da snimim, ali jebi ga. Ovaj video je malo zakasnio, ali nema veze. Nastavljamo sa reakcijama na short horror filmove. I napravio sam ambijent, sve lepo. Ne znam koliko ćete moći da me vidite. A Halloween horror story. Neke gospođe. Aha. Ali je Halloween, baš ste se obukle lepo. Okej. Opa! Michael Myers, a? Znači na njega mi liči. Okej. Šta je sad? Bejzbol palicu zvedi. Vidi. I've been looking for you everywhere. What? No luck. Let me try calling you on your phone. Here. Hello? Hello? Who is this? What happened? I could hear someone breathing, and then they just hung up. Šta radi se? Opet Hey, it's Ashley. Voicemail. Leave me a message. I just got that phone too. What do you want to do? I'll report it stolen tomorrow. Let's go. Okej, za sada... Damas to da kažem da nema nikoga. A evo ga, već se pojavio neko. Neka utvara. Okej. Call me if you find your phone. Yeah. Jao, Bye. koga će sad ovu? Ja mislim da će ovu desno. Nekako mi je... Okej, ona je u kadru sada. Ona mi je nekako sumljiva. Sad je opet zove neki... privatan, jel? Šta radiš? Ova zaborila tele... What the fuck, ništa sad meni tu nije jasno. Strpat ćete u gepek? Ja imam osjećaj, šta je tu? What? Pa dobra kola imaš jebot. Vidi. U gepek, evo. Znao si, eno. Okej. Okej. A ostaje telefon? Okej, nije valjda? Ja ne znam zašto počnemo sa retardiranim filmovima. Prvo, ne znam što je bilo na onom prošlom, da, Pecaroš. Jel ovo treba bude horror film ili šta treba da bude? Šta vi treba tu da predstavljate sad? To horror film nije, tako da... Da vidimo, okej, ima The Meme 3, vraća se naš The Meme. Okej, posle reklama. Nije mi sad jasno, izgleda da će ova da se udruži sa... Nešto mi tu nije jasno. Ježio sam se, okej, ovo je već zanimljivo. Jel izgleda da je i ova... O da, ona definitivno nije običan čovjek. Ovo je sad zanimljivo. Šta će se desiti s našom The Meme? Da vidimo. Ladies and gentlemen, come and witness the most amazing, Uzimaju i posao, brat. the most spectacular, and Tačnije, uzimaju mušteri. Gled, sad niko neće nju gledati. come, don't be Jel to... shy. Yes. Look at the coin. Dobro, gledam i šta se dešava, ništa. Op. I sad kao nema, šta? Op. Nije, a nisi ovdje stavila, ma ne vidi se uopšte. Wherever could the coin be?
Sad je ova tapše. Au, izgleda da će... Ova će najebati. Ne naša, nego ova druga. Right Mislim naša. behind your ear. Voila. Šta vala? Aha, Let me try that again. ova je smicalice pravi sad. Vala. Voila. Vala. Aha! Okej, ipak će... What the heck? Aj sad. Vidi. I could do another act. Sad će ova opet neke smicalice napraviti. Aha. What? I sad će opet i svi će otići, jel tako? Au, počinje, a? Okej. Cool trick. Now knock it off. Real mature. How are you doing this? Šta? Op, op, opa. Op. Please, will you Evo ga, ono, legendarno, okej. Jeste. Okej. What? Ovo nisam očekivao uopšte. Baš ćeš svemira vidjeti, Bog. What the hell? Okej, ovo je jako jako sličan princip, ali ovo je malo zanimljivije jer se pojavljuje i ta druga devojka koja isto radi te trikove, tako da, ne znam, pa ja svaki put zaboravim na početku da ocenjujem. Onaj prošli je bukvalno dvojka, eto, do dvojke ste došli jedno što ste ga napravili, što ste se potrudili, a ovo, brate, nema smisla uopšte, mislim, what the fuck. A ovaj je već zanimljiviji, ovaj mi je baš ono držao pažnju i ne znam, ono, nisam očekivao da će naduvati ko balon, brate, tako da, okej, ovo je neka sedmica, opet kažem, osmica, devetka, desetka treba bude strašno, ovo nije bilo strašno, tako da, mislim da mim. Okej, znači sedmica neka, idemo na sljedeći short horror film. Ako se sjećate iz prošle epizode reakcija na short horror filmove serijala, bila je The Smiling Woman. Ovog puta je The Smiling Man, tako da idemo odmah da krenemo sa videom. Tako da krećemo. Okej, ne znam da li ću za ovo dobiti copyright, ali baš briga. Verovatno da neću, mislim, sekunda je to, dve, to je ništa to. Kad se čuje ta muzika. Okej. Jo, vidi, lep mesec, opala. Dobro. Vidiš kako je snimljiv, vidi, opa. Michael Jackson, op. Bravo. Vidi. Čekaj, dečko, stani, da ja nešto objasnim. Ako vidiš, ne znaš šta je s ovim horror filmovima, ako vidiš lika koji hoda ovako, gleda u nebo, sklon se, beži, trči na Mars, na mesec, di hoćeš, beži od njega, idi kući spava, idi, ne znam, idi devojka, vrate, beži od njega, znači, skloni se. Zašto uvek ljudi ostaju i gledaju, jao, kako je divan ovaj čovek, jao, beži bre, smrdljivko, beži. Znači, ja ne znam, ću sad ti pobeći ili će u svakim videima biti da ti tako stojiš i bleneš u njega. I onda kada to nešto zajebe, sjebe, šta ti radi, ne znam i gotovo. U što si iznervirao, ajmo dalje. Okej.
To je pametno, bravo. To je to, tako, beži. Bešća. Ajde. To je to. Što bi rekli Hrvati, pozdrav za braću Hrvate, okej. E viš? Pa beži. Smrdo, trči. Evo iza tebe, eto. Nije? Sve je mutno iza. A jeste? Beži! Taj je ovo u slow motionu sad. Zanimljivo. Beži, šta dahćeš? Noca pokušava da se šunja ili šta je ovo? Jako su glasni zvukovi, ne čujem ni sam sebe. Beži! Pa... Dobro. What the hell do you want? Pa tebe verovatno košta... Vidi. A šta ima na nebu? Vidi. Pa te neko navio možda pa se okrećeš ko... Vidi. On ide od tebe. Možda jednostavno bolestan lik pa tako ide levo desno, gleda u mesec, gleda u nebo i eto. No, tako. Idi ti kući, to je najpametnije da si... Ej, pazi! Beži! Ujebote što šprinta ko Ronaldo! Beži! Brže! Ništa ne vidim, sve se izmutilo sad. Okej. Ulazi s tvoj kola! Isto, ti nemaš ni kola, jao! Imaš li kola? Nemaš, imaš bicikli, motor. A sad je iza tebe. Nije? Šta radiš? Pa beži! Idi. Nemoj tako polako. A nema ga. Dobro, idi kući, ajde. Idi kući! What the fuck? Ovo je... ovo nije, da kažem, strašno. Opet bi ja dao 7 neku. Ali jako je dobra priča. Kao da mi... Dobro su osmislili, dobra je priča. Znači sve je kako treba. Samo eto, nemam pojma, vrata, ono... Ajde, ovo je kao nešto... Probao da pobegne, pa je stao, pa je ovo, pa je ono... Ne znam, iskreno, i ovdje nisam očekivao neke stvari, ono kad se okrenuo, iskreno, mislim da je tu kraj videa, i onda je bilo glupavo, pa dobro da je baš toliko glupavo, kao Pecaroš iz zebancije, ali, inače, sjetio sam se, bio je Pecaroš u prvoj epizodi, a u drugoj je bila ona gospođa što se češlja, što jede govna, pa je došla i njena majka, sestra, šta je, zaboravio sam. Tako da, dva očajna horror filma, kao i ovaj prvi što smo bili gledali, kao Halloween, nešto, tako da, ovo je 7 isto, Smiling Man. Sve su ovi videi, znači Smiling Woman, šta smo vidjeli, Smiling Man, kako se zove jebote, zaboravio sam. The Meme legendarni, ne mogu da verujem da se toga nisam setio, jebeš ga, tako da, idemo na još 2 short horror filma i tu ćemo stati da ne bi bio video 50 minuta. Ok, video se zove Kutskisake Onna. What the fuck? The Slit-Mooted Woman. Short horror film, znači Sasuke. Kako je ovo ime? Šta je bre u koje? Ok, nemam pojma. Idemo da vidimo koliko treba 3 minuta da vidimo šta se dešava. Ok, da sad se ništa ne dešava. Ok. Ja to skipujem bolje. Ajde vidimo sad. Ok. Šta radiš? Vidi. Smile.
even though it's aching. To pesma kao treba biti. Smile, even though Jebote, ovo je ko ovaj sad što gledali prošli put. Što gleda mesec jebote. clouds Sad ti je. in the sky, Vidi. you'll get Šta si vidio, duha? What the fuck je ovo? Ovo je ko ona devojka iz Ring filma, ako se ne varam da se zove. Bukvalno me podsjeća vrati na nju. Jebote život, okej. Ovo već deluje jezivo. Pa ta buljiš u njoj šuzeti Instagram možda, šta? Vid. Ti si dečko boleo. Ti si dečko za bolnicu, ma i tamo bi te izbacili. Jebote led, šta se vrtiš, kružiš tu kružno oko nje? Beži bre, vidi minuta. Već smo vidjeli dosta toga. Vidi šta radi, kung fu, opa, kung fu panda. Šta radiš se? Ti se uopšte ne bojiš se, ti si neki dasa, ti si... Dečko! Ti flertuješ njom, ti... Kažu joj hej, alo, mutavi! Stoji ovako u mestu, brate, ko... Ne znam, ja ko kip neki, i ti dođeš... Hej, jebote, hej, beži bre, si tu... Pa on je sto... Ja kažem da on glup. Ti si oboleo, dečko, šta radiš bre? Mrš u pičku, mat, sad iznervirao sam se sad sve. Ajde vidimo. Ej, jebote, hej. Korona time, okej, ko se sjeća ovoga, doduše sada jedi nema, hvalim te Bože, ali da se prisjetimo i tih trenutaka, okej, da idemo. Ali verovatno nosi zbog onih zuba što je bilo na thumbnailu. A možda će i biti dobro stvarno, možda ona nije... Pazi sad, ovo lepo. Počešljaj se nekad, jel znaš za za peglu za kosu, jel znaš da opereš kosu, vidi tu, samo što bube ne izlaze jebot. Moraš malo to, vidi masku, sto uzela masku od dede svoga. Pa nemoj me zajebavati, brat, šta je sam, pazi sad ovaj šta će da kaže. Ako je kaže hej, mora da je njemu lepa. Ajde vidjet ćemo, zanimljivo mi je, znači prvih minut 45, za sad je dobro, ajmo da vidimo. Šta kaže? Šta će da kaže? Njemu smiješno. Pa pitala te gospođa, šta? Do you think I'm beautiful? Pa ja ne mislim, ali on... Mislim, ja nisam tu prije tebe pa da se... Kaže yeah. What? Jao, će skine sad ovo, pokazat će zube. Ne. I on će pitati, a sad? Ja znam tačno šta će se desiti, brate. Imam oči, znači, tako to ide, kao je sam lepa, a zato nosim masku. Mislim, bar je tako bilo na thumbnailu. Ko zna šta oni rade? Ajmo da vidimo. Matter of fact, I do. Nemoj, brate. Nemoj skidaš to, molim te. Why don't you take off this mask? Ja, evo ga. Pa zato što ima zube mutavi. Mislim, imamo svi mi zube, da se... Okej. Kao Milena iz Mortal Kombat, evo tu vam je slika. Već sam stavio tako da... Znači... Nemam pojma, brate, jako mi je sad ovo... Sumnjivo, ali drži pažnju dobro. Ovo je dobar video. Ovo je već nešto. Ajmo da vidimo. Šta se dešava? Jebi ga, svaki 15 sekundi moram da stanem, ali kao moram da prokomentarišem, brate. Ajde vidimo se. A vidi se, brate, ko lijana, brate, ti je kako zove, kosa, brate. Jebote, pa, operi neka to. Oj, skinuti. Skida masku, znao sam. Evo. Okej, šta je ovo bilo? Skida masku, kao što sam mi rekao. Ja mislim, dečko, da ti sad kad to vidiš, što ti pobeći, udarit ćeš, u stvari bolje da se udariš glavom u zid. Bolje, evo što je brže, evo što je nešto vidjeti više, evo što ćeš sebe sačuvati, više aspekata ima. Bolje se udariš u glavu i koga jebe. Ajde vidim, što je dešava. Nemoj to, brate.
Znači kaže look at me. Do you still think I'm beautiful? E sad je ne. Pa sad reci da. What happened to you? Pa žurila je. Tu pičku materinu, šta je ovo? Jebote, vid Milenu, jebote, iz Mortal Kombat. Što? What the fuck? What the fuck? Ajmo da vidimo šta se dešava. Ju. Šta? Jebote, naježio sam se. What the fuck je ovaj... Šta je bre ovo? What the fuck, brate? Sad ste mi izgadili život. Ovo nisam očekivao, a mislim da je tu i vreme da stanemo. Jebi ga, jeste, rekao sam 2 show od prvog filma, ali mislim da je ovdje, ovo je znak da se staje. Znači, to je bilo to. Iskreno, ovo je... Jebem li ga, ovo je već 8. Ovo jeste 8, em što je ružno, em što je... Znači, svakih 10 sekundi sam morao da komentarišem nešto, tako da, jebi ga. Šta da kažem, užas. Znači, mislim, dobar jeste film, da se nalažem. Mislim, ono, 8 je sigurno bolje od Mima i bolje je od Smiling Woman, mada smešnije jeste, malo zanimljivije možda Smiling Woman i Smiling Man i šta je što bilo Mim. Ali ovo je, brate, to je horror film. To je to, brate. S tim utvarama, tim zebancijama, to je to. A ne, brate, da mi... Brate, what the fuck. Okej, tako da, to je bilo to. Nadam se da ste uživali u ovom klipu. Ako jeste... Treba da kažem pre nešto. Lajkujte, subscribeujte se dole na kanal. Da ne ponavljam opet da 70% vas gleda moje videe, a neće da udari to subscribe dugme. Pa zašto? Zašto nećete udariti? Udarite bre, razvalite ga. Razvalite to subscribe dugme. I udarite like, šerujte ovaj video. A mi se vidimo u sljedećem videu. I šta da se kaže za kraj, budite mi dobri, uživajte i vidimo se u nekom videu. Ćao. Ovo je jezivo.